Romani i drame Mirjane Bobić-Mojsilović predstavljeni su u biblioteci Gligorije Vozarević u okviru novembarskih svečanosti. Mirjana Bobić-Mojsilović, spisateljica i novinar, živopisno nas podsjeća na nevolje kroz koje smo prošli na samom kraju 20. veka. Priča o našim životima koji su postali imitacija. Upravo tako se zove i njena nova knjiga drama Imitacija života, kao i predstava Narodnog pozorišta iz Beograda, koja je odigrana na sceni pozorišta Dobrica Milutinović. U likovima svojih dela personifikuje sve one građane koji su bez kritičkog mišljenja podređeni višim ciljevima, odnosno političkim ciljevima jedne stranke. Znate šta, mislim, ko se u posljednje vreme između ostalog, zato što kod nas zaista ne postoje nikakva ozbiljna kritika književna, mislim da je to sve stvar, kako bih rekla, ličnih poznanstava, znači i da se izrazim jednim modernim izrazom, u pitanju je jedna velika štela, tačno se znaju krugovi, i iz istih krugova dolaze i pisci i kritičari, oni jedni druge hvale, dodeljuju nagrade i daju posao. I kad ne pripadate nikome u ovoj zemlji, bez obzira da li ste pisac ili novinar ili lekar ili šta god, onda prolazite mnogo teži put, ali zato je taj uspeh koji napravite bez podrške i koga je mnogo slađi. S druge strane, znate, ovo je jedna sredina u kojoj se uspeh za koje nikome ne morate da budete zahvalni, stvarno ne prašta. Mislim da je Bog pravedno raspodelio stvari. Imate pisaca koji imaju više štampanih recenzija o genijalnosti sobstvenih dela nego što su im sama ta dela. I imate pisce koji nemaju ni jednu recenziju, ali imaju pune sale kao ja večeras i ovde i svuda gde odem. Pa ja svakog dana kad prođem pored Hrama Svetog Save, prekrstim se i kažem molim te Bože, tako si prave da nek ostane uvek ovako, nemoj da se bilo šta promeni. Neka drugi ljudi imaju nagrade i nek žive u toj laži koja im očigledno prije. Ja ću živjeti u ovoj istini koja je bez zvaničnih priznanja, ali zato sa jednom nenormalnom i fenomenalnom povratnom reakcijom koju ja imam od moje publike koja je svakim danom sve veća. I nije slučajno to. Uvek se setim jedne divne Singerove rečenice, možda iz knjige ono Moskatovi. Tu sam čitala stvarno kad sam imala 19-20 godine. On kaže, kad bi čovek mogao da sazna neke stvari dok je još u punoj snazi, svet bi izgledao potpuno drugačije, ali ne, to je nemoguće i zaista je u pravu. Neke stvari ne možemo znati s 20 godina i ne možemo znati koliko smo zapravo mali i koliko ništa ne znamo s 20 godina. Svi verujemo da smo najpametniji na svetu, ja prva. Sam verovala da je svaka moja rečenica ravna ono Heglovoj. Dobro, ne baš, ali da je strašno važno i da svet neće moći se okrene ako meni neko izbaci neki zarez ili neku reč i tako dalje. Međutim, naravno, kada prođete, kada toliko mnogo napišete i kada toliko mnogo pročitate u životu, onda se valjda jednog dana i opametite. Ja mislim da sam se opametila relativno na vreme, a mogla sam možda i ranije. I mislim da to jeste moje sazrevanje. Drugo, pisanje, kako bih rekla, kao i pevanje, kao i plivanje, kao i vežbanje ronjenja na dah. To u pitanju je jedna, znači u pitanju su naravno i neki prirodni ili genetski potencijali koji imate, ali u pitanju je velika vežba. Tako da sam ja, s druge strane, veoma zahvalna novinarstvu u kome sam, znači presudno bila novinar iz štampanih medija, znači novinar koji je pisao svoje tekste i objavila sam hiljade i hiljade i hiljade stranica pre nego što sam počela da objavila svoju prvu knjigu. I zaista mislim da mi to jeste s jedne strane jako pomoglo. Znači imam jednu lakoću u pisanju i imam što je za literaturu, mislim može nekada da šteti, ali s druge strane, kako bih rekla, pomaže mi da fokusiram sopstvene misli kad nešto hoću da kažem, dozvoljava mi da to kažem na bezbroj načina. Znači nemam problem sa idejom šta hoću da kažem. Istine o životu i o umetnosti u tranziciji iznosi kolokvijalnim jezikom bliskim široj populaciji. Pa pitanje je fenomenalno i zanimljivo. Mislim da suštinski, čak i kad laže, pisac govori istinu. Mislim, čak i taj pokušaj, znači da sakrije istinu, je zapravo istina o njemu samom. Ali ako to stavimo na neki ovako u širi kontekst, mislim da pisac koji ne govori istinu, koji zapravo ne piše ono što misli, u što veruje, ne može da napravi dobru literaturu. A mislim, to može biti i priča o laži. To može biti i priča o zlu. To ne mora uvek biti priča o dobru, odnosno o Bogu. To može biti i priča i o đavolu. Ako je to, kako bih rekla, ako u toj priči postoji piščeva istina, onda to ima šanse da bude dobro djelo. Ako pisac laže dok piše, ako laže sebe, onda to uvek se vidi.
Zato imate problem sa takozvanom ono roza literaturom. Ljudi koji to pišu, zapravo, kako bih rekla, to ne pišu iskreno i onda se to vidi kao kad stavite mnogo šminke na lice ili kao kad pokušate sakrijete godine ili šta god. Tako da ja verujem da ja sam možda suviše istine govorim. Zato možda moji čitaoci misle da su svi moji romani i svo moje drame o meni. A znate šta je tu problem? To je problem zato što sam ja živi pisac, hvala Bogu, nikad življi. I drugo, moje lice i moj glas i moje rečenice i moju dikciju i moje tekstove i moje stvarne stavove o mnogim temama u životu moji čitaoci su mogli da čitaju i da gledaju na televiziji u proteklih 20 godina. Tako da kad ja napišem roman koji je u ih formi, odnosno ja formi, ljudi verovatno čuju moj glas i misle da sam to ja. Ali s druge strane ja sam srećna. Ja kažem srećna sam zato što mislim da zato imam toliko čitalaca. Moji junaci liče na moje čitateljke. Ili moje čitateljke liče na moje junake, a moji junaci liče na mene. A moje junaci liče na mene. Tako da tu se mi jako smo se dobro našli. Kao novinar objavila je mnoštvo tekstova, autor je političkih emisija, priča o Umeće življenja, 3x2, Bliski susreti, serijala Budi fin na RTS-u. Do sada je objavila zbirku kratkih ljubavnih priča, Baba nemoj ništa da me pitaš, romane Happy End i Majke mi bajka, drame Suze su okej, Verica među šljivama koja je objavljena u antologiji savremene moderne drame, Radomira Putnika i Imitacija života. Pa večeras ova predstava je komična melodrama. Imala sam potrebu da napravim jedan komad koji će nekako dodirivati sudbine ili moralne dileme svih nas ili svakog od nas bez obzira čime da se bavimo. Mislim da u periodu, naravno u poslednjih 15 godina, ali sigurno i ovi stariji od mene u prethodnom periodu, da smo stalno zapravo izloženi nekoj vrsti tamnog vilajeta da bismo preživeli. Znači, znate tu bajku, ako uzmeš kaćeš se, ako ne uzmeš kaćeš se. Ovde se zapravo radi o umetnicima u tranziciji. O tome koliko se oni, odnosno svi mi, ponekad odričemo sopstvenih najdubljih uverenja da bismo preživeli kao ljudi i kao oni i kao umetnici. Ali to uvek kažem, ja nisam nikako Carla del Ponte, nisam haški tužitelj, niti istražitelj svojim junacima. Moji junaci, dakle, liče na sve nas i oni veoma mnogo greše. Ali ja verujem, mislim, tako i u životu, a to taj svoj stav prenosim i u svojoj literaturi, da svako od nas, i uključujući i moje junake, naravno, ako ima snage da hrabro stane pred ogledalo i sam sebi prizna gde je grešio i da možda uopšte cilj dobrog života nije ono kao praviti o sebi iluziju da si bezgrešan, nego naprotiv da si vrlo grešan i da samo to spoznavanje sopstvenog pada nam daje šansu da porastemo kao ljudi, onda, pošto moji junaci obično se suoče tako sami sa sobom, onda kod mene dobijaju šansu za novi ciklus sudbine i kreću napred. U ovoj komičnoj melodrami Olga Krunić, alias Sisi, nekadašnja glumica Narodnog pozorišta, sada već zaboravljena smisao života vidi u svom sinu i kako bi zaradila za život, čita dela velikih pisaca u Udruženju slepih. Ulogu majke tumačila je Nada Blam. Sin Milivoje u izvedbi Vladimira Jevtovića je neostvareni dramski pisac koji piše kopije za jetrene paštete i sanja da napiše dramu koja će biti veliki povratak na scenu njegove majke, ali u kojoj će zaigrati njegova devojka Katarina Žutić, to jest mlada glumica bez posla Angelina Jović. Ali snovi su jedno, a stvarnost je drugo, zato svi počinju da lažu. Zaplet nastaje kada se svi akteri susretnu zaista jedni sa drugim i sami sa sobom, te doživljavaju veliku moralnu katarzu. A samo takav kraj je srećan i jedino moguć završetak po ovoj spisateljici. Ovdje sam, kako bih rekla, i režirala zajedno sa mojim glumcima ovaj komad. Nisam od onih koji će zbog jedne rečenice ili zbog štrihovanja teksta da pravi bilo kakav problem. Ali naravno kao pisac smatram da su neke rečenice važnije od drugih rečenica i onda te neke rečenice ne dam. Mislim, hvala Bogu, ovde niko nije ni htio da ih izbacuje, ali čuvam neke rečenice. Zapravo uvijek postoje neke rečenice ili neki trenuci zbog kojih i pišete komad ili zbog kojih i pišete knjigu.
Znači, to je nešto što bi bilo, kako bi rekla, kao poruka, moto ili kredo svake stvari koju ja radim. Inače, moram reći, kada su radili suze, ja nijednom, ja sam jedini živi pisac koji nije došao ni na jednu probu, mene su samo pozvali na generalnu probu. I bili su zaprepašćeni i glumci i reditelji i drugi ljudi koji su radili u predstavi, da se ja uopšte nisam mešala i da sam to vrlo ovako bila širokih nazora. Isto kad smo radili Vericu, znači Ceca Bojković i rediteljka su to radili, ja sam bila samo na jednoj probi, onda su me zvali na premijeru. I eto, znači nisam tu baš neko ko... Ne insistirate? Pa ne, insistiram samo na onome što mislim da je važno, a to je ipak minimalno insistiranje. A evo šta bi jedna srpska domaćica danas zapisala u svom dnevniku? Jao, da je, hvala na ovom pitanju, danas mi je bio neviđeni dan, mislim, ali sam uspela čak i da skuvam krompir salatu, da išetam kuće, operem neke tanjire i ja zapravo svakog dana radim malo kao, i ne malo, pa dovoljno radim kao domaćica i ja pravo da vam kažem, u tome uživam. Ja moram, jednog dana ću imati prilike pa da javno postavim na nekoj televiziji pitanje, da vidim šta vi mislite, može li se biti srećna srpska domaćica? Ja mislim da može.